Poštovana Skupština, uvaženi predsedniče, poštovani i dragi prijatelji kluba, navijači Radničkog, želim da se zahvalim ovog prilikom na poverenju koje ste mi ukazali ovim glasanjem. Buduća uprava ima jasne ciljeve i jasne zadatke koji se, verujem, u mnogome i retorički ne razlikuju od nekih prošlih uprava, ali ja ovde sada pred vama mogu da kažem da će buduća uprava koju će činiti ljudi, koji ću kasnije pročitati, stajati iza svega onoga što se budemo dogovorili danas. Jedan od osnovnih ciljeva i jedan od ključnih zadataka buduće uprave biće konsolidacija kluba. U svakom smislu te reči, i organizaciono, i tehnički, i finansijski, i rezultatski, i sve to što podrazumeva ta reč. Bilo je dosta problema, to što je bilo, bilo je, došlo je vreme za jedan, da kažem, i modernom rečju reset, u nekim drugim oblastima se kažu i često se pominje reč reforme, ali jedan ozbiljan reset i jedna ozbiljnost uprave kakvu sigurno zaslužuje fudbalski klub Radnički. Fudbalski klub Radnički ovih dana proslavlja 70 godina svog postojanja. Nažalost, toga nije bilo u medijima ovih dana. Nažalost, to niko nije pomenuo. A fudbalski klub sa ovakvom tradicijom, ili je bilo dosta malo reči o tome, ali su neke druge stvari preokupirale javnost. I želim da kažem da će Radnički u budućem periodu mnogo više raditi sa mlađim selekcijama. Bilo je dosta reči o tome i od prethodnog predsednika i od nekih drugih uprava, ali trudit ćemo se i maksimalno ćemo se angažovati na tome da mlade selekcije bolje rade, da upornije rade, da imaju kvalitetnije treninge, kvalitetnije uslove. To je cilj buduće uprave. Sigurno, buduća uprava će i članovi te uprave raditi na što boljim odnosima sa Fudbalskim savezom, što je, moramo priznati, dosta bilo narušeno u prethodnom periodu. Ne bih pominjao izraze mojih i prethodnih govornika, ali mi želimo da igrači znaju da ono što rade na treningu i ono što pokažu na utakmici, da će to sigurno u nekom periodu i u dati rezultate i da će se to vratiti. Igrači ni uprava ne treba da imaju alibi nikakav. Svi imamo isti cilj. Verovatno mnoge čudi zašto nisam u svoj prvoj rečenici rekao da imamo i naše želje da uđemo u viši rang. To ne želim da pominjem ni sada, ne želim da pominjem ni jednom nadalje. To će uvek stajati kao obaveza i naša kao članova uprave, i vas kao igrača, i trenera, i stručnog štaba, i svih. Problemi koji su bili, mogu slobodno da kažem, rešavaće se. Međusobni i međuljudski odnosi koji su bili narušeni, tome je, ja sam siguran, došao kraj. Svi moramo da radimo na istom cilju i na istom zadatku. Više nema onoga što je bilo, da se problemi i sve ono što nije dobro iznosi van kluba. Tu smo svi i danas, tu ćemo biti i sutra. I vrata su svima otvorena za sve one koji žele dobro klubu. Ovo nisu jedini ciljevi, ima ih još dosta. Želimo i mi, kao što je i lokalna samouprava, da, i što je činila svih ovih godina, da poboljšamo infrastrukturu, nismo zadovoljni onim što imamo. Želimo da imamo teren sa veštačkom travom, želimo da imamo što bolje uslove. To je naš cilj i u jednoj rečenici ću sve ovo što sam govorio ovih par minuta sad objediniti. Radnički mora da postane stabilan, organizovan klub. Radnički mora da ima dobru mlađu selekciju, mlade igrače, što ih već ima, i zadovoljni smo što u ovoj sezoni bilo dosta mladih igrača koji su igrali za prvi tim, a sve to kada se skupi, sve to kada budemo uradili što je sa naše i sa vaše strane, ja sam siguran da nam alibi neće trebati i da će rezultati doći
sami po sebi. Toliko od mene, ja bih da nastavim ako ima neko pitanje, ja bih možda kasnije, ali mi sada nastavimo po dnevnom redu kako i planirano. Izbor članova upravnog odbora i nadzornog odbora je naredna tačka, 7. tačka dnevnog reda. Prema članu 49 stav 1 statuta Skupštine kluba, kao i prema članu 20 stav 1 poslovnika o radu Skupštine kluba, predlažem kandidate za članstvo upravnom i nadzornom odboru kluba. Za članstvo upravnom odboru kluba predlažem sledeći kandidate: Jovanović Saša, Simonović Aleksandar, Petrović Slobodan, Stojanović Zoran, Stanković Dragan. Znači, novu upravu učiniće 6 članova i ono što se razlikuje uprava, u čemu će se razlikovati od bivših uprava je da će ova uprava i ova uprava bi trebala bude operativna. Svaki član upravnog odbora imaće svoj jasan zadatak, upravni odbor će se održavati jednom nedeljno, analizirat će se utakmice, analizirat će se stanje kluba i sve što je potrebno za neophodno funkcionisanje. Za članstvo u nadzornom odboru kluba predlažu se sledeći kandidati: Cvetković Boško, Kostić Radisav i jedan predstavnik sportskog centra koji će biti naknadno izabran. Molim članove Skupštine da koje glasom za izaberemo novu upravu kluba, nov upravni odbor i nov nadzorni odbor. Ko je za? Protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Čestitam novim članovima upravnog odbora, jer delimo iste ciljevi i ideje, imamo iste zadatke. Poslednja tačka, ja bih to pomislio na nagrade.